Kaži mi, kako si se provela danas u školi 8. septembra? Lepo. Šta ste sve radili? Pa, deca su pričali stihove i... Je li bilo tu neke pesme, igre, ste malo glumili? Da. Glumili su i pevali su i igrali su. Ti ćeš na jesen krenuti u školu, je li tako? Da. Je li jedva čekaš ili bi još malo ostala u vrtiću? Jedva čekam. Odlično, hoćeš li da budeš dobar đak? Da. Kaže mi, ove kapice što ste pravili, jeste to sami ili su vam ipak drugovi škole pomagali? Drugovi škole. Je li vam zanimljivo bilo ovde danas? Da. Šta ste sve radili? Je li bilo nekih igri zanimljivih? Jeste videli kako je to kad se ide u školu, kakvi su časovi? Jeste videli to? Da. I kako ti se čini s obzirom da ćeš krenuti u prvi razred? Lepo. Lepo. Jedva čekaš da kreneš u školu. I u koju ćeš školu ti da ideš? U 8. septembar. Super, znači ovde gde si bila danas. Kako je bilo danas ovde u školi? Dobro. Šta ste sve radili? Lepili ste, jeste crtali nešto? Je se razlikuje škola od vrtića? Je li ovde bolje ili je malo teže? Malo teže. A je li jedva čekaš da kreneš u prvi razred? Gde ćeš, u koju školu? U 8. septembar. Znači ovde. Super, hvala ti. Dobro, jeste videli kako rade ovde prvaci, jel vam se sviđa njihov način rada? Da. Jeste stekli nova prijateljstva? Da. Je li jedno čekaš da kreneš u školu? Da. Gde ćeš, u koju školu? U Vukaradžić. U Vukaradžić, super. I mi ti želimo da budeš dobar đak. Hvala. Kaži mi, kako ti se svidelo danas u ovoj školi? Dobro. Sve je lepo, jel tako? Da. Jeste stekli nova prijateljstva? Da. I kakve su učiteljice? Dobre. Dobre. Je li vam se svidelo danas ovo druženje sa decom? Hm? Ti ćeš krenuti na jesen u prvi razred. Koja škola? Vukaradžić. I ti u Vukaradžić. Hvala lepo.